I nakon toga komšija Milovan Pavlović i Rajko Jandžiković i moj brat smo na svoju ličnu odgovornost kolima, bili su srpske registarske oznake, krenuli prema toj bazi u Peći. Neposredno pred pijacu u Peći nama stane auto, nesreća da bude veća od nesreće koja se dogodila, koja je jednoče ono, meni je komšija bodio, znači ono, bolje, ti si harba, znači sve će to da bude i tako. I kad nam je stalo auto, sve ovo pričam, svega se sećam. E sada, ja sam, znači kada je nama stalo auto, oni su nasrnuli na nas, videli su da smo Srbi, videli su znači naše registarske oznake i oni su znači demolirali kompletan auto. Znači pokušavali znači da nas izvuku iz auta, komšiju vozača koji je bio Milovan, na njega su udarali pesnicama, kamenom, znači u rukuci, brata pokušavali da mi izbaci iz auta i komšija koji je bio znači na zadnjem sedištu sa mnom, Rajko, on je mene zaštićivao u svakom mogućem pogledu. Od udaraca, od tada više se ja ne sjećam. Od tada sam u komu. Sada po priči šta se dalje dešavalo. Šta se dalje dešavalo, ja sam slučajno su naišle dve patrole KFOR-a. Da li slučajno ili namerno, ne znam. I oni su odbacili njihovu grupu od auta. Mene su prebacili u jedno vozilo, a brata i komšije u drugo vozilo. Prebacili su nas u Pećkoj bolnici. Ne u njihovoj bazi KFOR-a, nego u Pećkoj bolnici. Bio sam smešten. Otac poginulog Panta je meni pričao da bio sam smešten u sobi gde je bio Panto i otac njegov gde je držao njega za ruku i mene za ruku. To je on meni lično pričao. Oni su se veselili u tom trenutku, pustili glasnu muziku. Tu su bili i ostali ranjeni iz koji su bili. I nakon toga dolazi doktor IKFOR da pruže prvu pomoć. Otac poginulog Panta nije to dozvolio jer je smatrao da ubrizgaju nešto u organizam i prosto da nas nema.